Dobar dan, Sanja i znalci genijalci. Danas radimo svaki deo tela ima svoju ulogu. Pa, to je potpuno isto da li bila biljka, da li bila životinja ili da li bio čovek. Tako da ovako, krećemo od biljaka. Sad, ja sam ovde predstavila kaktus. Kao što vidite, kad posmatramo kaktus ima stablo, umesto listova ima bodlje, ima cvet. Bodlje služi za zaštitu, da ga ne bi pojeli biljedi i bodlje ima umesto listova. Uloga stabla je dvostruka. Pa zašto dvostruka? Jer zeleni deo stabla proizvodi hranu, u mesečnom delu se čuva voda. Cvet je, kao što vidite, obojen jake boje i on privlači insekte koji pomažu da kaktus proizvede plod i seme. Znači, to bi bilo to što tiče kaktusa. Onda imamo čičak. Čičak ima, kao što vidite, stablo, pa ima list, ima cvet i ima bodlje svuda. Sad, plod čička ste sigurno negde vidjeli u prirodi, on je braunkaste boje, onako sufkast, a bode malo. I plod se kači za krzno životinja i onda se raznese na daljinu. Kači se na odeću čoveka, što se vama verovatno nekad desilo kad ste bili u prirodi. Zatim imamo listove. Zašto je bitan list? Pa listovi proizvode hranu, ali imaju i bodlje da se zaštite od neprijatelja. Evo ga kako list izgleda. Zatim, stablo je zeljasto i ima bodlje isto kao zaštitu, cvet je jarko bojen i on privlači insekte. Tako da čičak i kaktus, evo ovde sad kad pogledate ovako, oni imaju dosta velike sličnosti. Sad, čekajte da ja to sve okrenem da vidim. Ovde imamo sad ovako životinje. Ja sam stavila, znači ovde predstavila sam, to jest divlju svinju i deklića. Divlju svinju kao sam prvi put sam crtala i kao što vidite lepo sam je nacrtala i baš sam ponosna na sebe, tako da treba budete uporni da nešto naučite, jer uvek se uči svakog dana. Sad ovako, divlja svinja je svaštojed i ona se hrani plodovima, pečurkama i sitnim životinjama. Ima razvijen njuh. Uz pomoć njuške traži hranu pod zemljom, ali tako što rije zemlju, znači pomera je pa onda to traži. Kljove kod mužjaka služe za borbu. Evo ovde možete da ih vidite. Zatim, telo divlje svinje je prekriveno krznom, a krzno čine dlake koje su zaštita od hladnoće. I divlja svinja ima snažno telo i njene noge su isto snažne, one služe za trčanje. Međutim, na nogama se nalaze papci. Papci omogućavaju kretanje divlje svinje po blatu. Na repu se nalazi kićenka koja služi da rastera muve i druge insekte. I divlja svinja ima dobar sluh. Evo ovde možete da vidite lepo. Sad, ja sam nacrtala, kao što vidite ovde, i detlića. Detlić je mesojed koji se hrani insektima. Ima dug, tanak, oštar i jak kljun. I on služi za bušenje rupa u drvetu. Detlić ima i dodatni kapak, evo ga ovde. I taj dodatni kapak služi da kao zaštita oku dok buši drvo, odnosno koru drveta. Jezik detlića je bodljikav i lepljiv i dug i on služi za hvatanje plena. Oštre kandže mu pomažu da se pričvrsti za koru drveta, a perje ga štiti od hladnoće. Krila, kao što znate, služe za letenje. Sad, njegov rep mu pomaže da se polako osloni na to stablo gde se kreće kako bi bušio koru drveta i ima dobar sluh. Evo je divlja svinja, evo ga detlić. Čekajte da to lepo zoomiram, da vi to vidite. Ajmo prvo divlju svinju. Evo je. Evo ga, detlić. Crtajte, pravite beleške. Škola treba da bude jedno najlepše putovanje, interesantno. Kao što je ovaj moj prikaz. Sad, kod čoveka, šta je jako bitno šta sam izdvojila deci? Pa pre svega, kad vidimo usta, imamo čulo ukusa. Kad vidimo jedno uvo, mi imamo čulo sluha. Kad vidiš oko, to je čulo vida. Nos, šta predstavlja? Čulo mirisa. I ruka, čulo dodira. Sad, kad posmatrate ovako jednu ruku, a i boga mi nogu, nokti služe kao zaštita za osetljive vrhove prstiju na rukama i na nogama. Jezik nam služi da osetimo različite ukuse. Ljudsko telo, kao što znate, je prekriveno kožom i ono služi za zaštitu. Zatim, uz pomoć nogu mi se krećemo, a uz pomoć ruku obavljamo različite poslove i kao što vidite, čulo dodira vam je jako bitno, to sam ovde predstavila. I da znate da postoje 5 čula, čulo ukusa, čulo sluha, čulo vida, čulo mirisa i čulo dodira. Evo ovako. Sad, ja sam uzela ovde, kao što vidite, predstavila sam što tiče životinja, divlju svinju i detlić. Vi možete da slobodno nađete neke druge 2 životinje, pa to bi bio neki istraživački rad,
Pa vi to slobodno uporedite. Znači, predstavite, internet i zato služi da googlate, da učite i što da ne. Sve što možete, svaki podatak vi iskoristite da vam bude lakše. Znači, što više znate, vi ste bogatiji znanjem. Evo divlja svinja, evo ga detlić, evo ga čičak, isto i biljke. Slobodno. Različite, upoređujte. Svako živo biće se prilagođava sredini u kojoj živi, znači. Tako da bi to bilo to što se tiče ove današnje lekcije. Pa se vidimo u sledećem videu i idemo polako ka drugim novim lekcijama. Prijatno!